Jezivo, večeras u emisiji Pitam za druga gostovali Ana Korać i David Dragović, je tom prilikom atraktivna bivša zadrugarka osvrnula se na njenu sličnost sa Majom Marinković. Okej, kontam da ti se nešto sviđa, ali baš istu stvar, a pritom me pljuje na jednoj strani i na drugoj strani. Ta devojka je opsednuta mnome, ja sam to govorila još u drugoj sezoni, non stop me gleda kao psihopata najveća. Ona je šila haljine koje sam ja nosila prošle godine. Poslaću joj, ovo jedino nije nosila. Svuda me negativno komentariše. Ona želi da budem ja, da se ponaša kao ja i da izgleda kao ja. Bila sam sad kod mog šminkera i on mi ispričao da ga je taj zvao da našminka jednu devojku jer nije smela ona da ga zove. Kaže ko je u pitanju, kaže Maja Marinković. On kaže našminkaću i naravno nije problem, to je moj posao. On je došao tu pred ulazak u zadrugu, pokazale moju sliku i rekla je ovako kao lutku da me našminkaš. I rekla mu je da je bila kod plastičnog hirurga i htela nos kao Anin. Kaže mi, Ana, bojim se za tebe, može da me sačeka negde za ćošk. Postalo jezivo, bilo mi je smešno, ali sad kad mi je ispričao to, malo se plašim, tu su fanovi ozbiljni. Komentarisala je ona i Davida da je dobar frajer, da mu vidi odnos u očima i ispričala je Ana.